Šta je smešno, je? Šte da vam raščepim obraze, ste smeti do kraja života. Šta reče ono malo pre, na koga se ono odnosa? A? Čuj, šta te pitam ja on? Ovo zlato će ti biti ovako kao u nekom depozitu dok malo ne promeniš način ophođenja prema ljudima. Jesi vidio kako si prošao?